Dobro jutro. Nakon dugo vremena budim se u svom krevetu, ustajem jutros i razmišljam koliko su ljude zaludali ovi izbori. Babe iz moje zgrade. Sine! Ja kažem, molim gospođo. A se razumeš, kaže ti u YouTube, kaže u internet i to. Pa kažem, razumem se, ono, koliko toliko delimično. E, kaže, imao juče ovaj doktor konferenciju, ovaj Nestorović, a će nam pustiš malo da gledamo? Pa kažem, ću da vam pustim, vi ste za njega. Jao, sine, pravo ti kažem, ja sam bila Vučićevka, pa me razočarao. A ja sam, kaže, bila Đilasovka, s njega sam bila, mislim, bila sam za njega, za glasom, isto me razočarao, a ja sam bila Dačićevka, ova treća, kaže, i to. A sad je doktor, znaš, on je doktor, on zna čovek, zna znanje i to. Evo se, kad si doktor, što ti pacijenti, čoveče, sad zamisli ovu situaciju, kad si mlada žena, u najboljim godinima 20, 30, dobro, znaš onu priču, lepa žena uvek u najboljim godinima, dobro, kad imaš 30, 40, 50, pa i 6 banke bacao. Ali kad pređeš tamo 60-u, 70-u, te bi zanimaju samo doktori. Doktori, šta će doktor da kaže? Evo i u moju kuću isto moja majka. Ej, znaš šta rekao Nestorović? Ej, slušala sam Nestorovića. Joj, pametan čovek Nestorović. Ne, nisam ja za njega, ne. Jao, rekao Nestorović. Joj, kažem, pa znate bre da je on za Vučića? Kažem jednoj ženi u ovoj zgradi. Ne, kaže, on je mlad čovek, mlad, pametan. On će da shvati, kaže, kakav je Vučić. Ej, dragi moji ljudi, ja budući doktori, sad zamisli, mi sad postajemo starija nacija, ljudi sve stariji. Jedno 20-30 godina kad dođe neki novi Nestorović, mi se samo pričamo o marsovcima, raznim čudima. A mi umetnici, šta mi da radimo? Ko će za nas da glasa? Ajde, grlim vas puno i volim i vidimo se nekad, a možda i uskoro. Ćao.